Nalazimo se u Novom Niteviju. Povod za naš dolazak jeste celogodišnja povrtarska proizvodnja. Nalazimo se u okviru imanja poljoprivrednog gazdinstva Patej. Moj današnji sagovornik je gospodin Atila Patej. Na samom početku hvala vam što ste izdvojili vreme. Hvala vama što ste došli. Spomenuo sam u samoj najavi, povrtarska proizvodnja tokom godine. Da li svih 365 dana ili kako se organizuje? Tačno tako, na našem gazdinstvu naši proizvodi su prisutni 365 dana u godini. Pošto radimo za markete, marketi ne znaju dalje leto, dalje zima, znači njima roba treba pa treba. Tako da mi moramo organizovati našu proizvodnju tako da smo prisutni stalno preko cele godine. Šta je aktuelno sada? Šta se proizvodi, na kojim površinama i da li uopšte izvodljiva po ovakvim vremenskim? Pa što se tiče naše proizvodnje, to su korenasto povrće uglavnom u našoj ponudi, to je peršun, paštrnak, šargarepa, cvekla i celer od ove godine, to smo ubacili. Tako da naša proizvodnja se zasniva na nekih 70 hektara što je na otvorenom polju. Što se toga tiče, jako teško je izvesti da 12 mjeseci imamo tu robu, ali za sada možemo pokriti celu godinu i lanci ne mogu, znači ne treba da trpe što se toga tiče, imamo robu preko cele godine. U ovom trenutku dok mi pričamo, na jednoj od parcela se upravo vadi povrće. Da li je izvodljivo vaditi povrće po ovakvim vremenskim uslovima? Vidimo da nisu baš sjajni. Da, uslovi nisu sjajni, znači cela jesen nam je bila kišovita, tako da parcele su nam natopljene, blato je stvarno veliko i jednostavno uslovi su katastrofalne, mogu da kažem. Trenutno se vadi samo ručno, mašine više ne mogu ući u parcele, tako da trenutno što se toga tiče mnogo je skuplja, ne mogu da kažem proizvodnja, ali spremanje sad finalne robe je mnogo, mnogo skuplje nego kad smo radili sa mašinama. Da li i na koji način utiču vremenski uslovi, odnosno minus, onaj kad je bio do minus 8, minus 9 na kompletnu proizvodnju? Pa, jako utiču. Tim danima nismo mogli izaći na njive. Znači, gledamo uvek vremenske prognoze da budemo u toku i za te dane se treba spremiti. Pre toga sve lepo izvaditi, spremiti da možemo pokriti te lance i u tim danima. Iza naših leđa obavlja se pakovanje, gde se plasira, na koji način i u kakvom pakovanju, kakvom obliku? Pa sve zavisi od potražnje kupca. Znači, mi radimo razna pakovanja od 300 grama do 10 kilograma, sve zavisi, kažem, od potražnje kupaca, tako da radimo sa dosta marketa ovde u Srbiji. Neki manji deo ide čak i u inostranstvo, to je Hrvatska i Bosna za sad, tako da, kažem, kupci šta žele, mi to odradimo. Ovde vidimo da se pakuje miks, koliko je upravo tražen takav način, to pakovanje i tako? Da, sve je više potražnje za tim pakovanjima. M što su lepa pakovanja, M ima sve za supu, tako da kad gospođa dođe u market i uzme jedno pakovanje, to je već gotovo za jednu supu. Spomenuli ste inostranstvo, da li je u prethodnom periodu otežan izvoz zbog samih kontrola? Znamo da svaka pošiljka mora da prethodi analizu. Jeste, tačno tako. I pored toga što mi posjedujemo Global Glab sertifikat, što je najveći standard što se tiče bezbednosti hrane ovde, znači u našoj zemlji, tako da i pored toga svaka tura podleže naravno još tim kontrolama, tako da ovo dosta otežava izvoz i mnogo, mnogo manje robe ode zbog toga preko. Vidimo da ovde dosta ljudi radi na samom pakovanju, pripremi proizvoda, koliko ljudi zapošljavate, da li uspevate da pronađete radnu snagu ovde u ITB i u Klini? Što se tiče radne snage, sve je teže. Trenutno radimo u dve smene, što za sad možemo pokriti, tako reći, potraživanja lanaca, ali nažalost sve je teže i teže naći i kvalitetne i dobre ljude za ovo. Šta će biti u budućnosti, ne znam. Koliko
koliko je potrebno ljudi, spomenuli ste 70 hektara, kako bi finalni proizvod bio ovakav? Pa trenutno u pakiraju u dve smene rade 40 ljudi i naravno i napolju na vađenju još toliko. Spomenuli smo proizvode, izostavili smo cene. Ljudi i u samim marketima mogu da vide šargarepa je nekad bila i 200 dinara kilogram, sada vidimo onim pakovanjima od 5 kilograma praktično izađe 20 dinara. To je skoro 10 puta niža cena u odnosu na pre nekoliko meseci. Zašto je to tako i da li vi kao proizvođač možete na neki način bar da utičete na sobstvenu zaradu i opstanak? Pa nažalost na to ne možemo uticati. To je stvarno samo što se toga tiče ponuda potražnje. Kad je mala ponuda, naravno cene idu gore, ali uglavnom u tim mjesecima kad je tako i kod nas je manjka robe i onda malo možemo i plasirati na pijacu, tako da uglavnom kad su niske cene onda svi imamo robe, svi nudimo i normalno odma to utiče na cenu. Hladnjača, skladišni kapaciteti, kakva je situacija? Trenutno imamo manjka kapaciteta, na tome radimo, planiramo ove godine na IPARD fondu da predamo za jednu, mogu da kažem, jednu poveću hladnjaču sa novim pogonom, tako da to su neki kao planovi za ovu godinu, nadam da će se ostvariti. Da li možemo pričati o cenama, koje su neke prodajne? Pa trenutno, na primjer, da kažem da cena šargarepe je od 50 do 60 dinara, što je sada trenutno dosta dobro, ali pre mjesec dana je bilo 30 dinara. Tako da ne može se ono planirati unaprijed šta ćemo, kako ćemo. Kakvi su planovi za naredni period, narednu godinu? Pa što se tiče naših planova, nemamo u planu povećanje nikako, jer treba ovu proizvodnju od 70 hektara održati, plodore treba ispoštovati, tako da to nikako ne možemo da kažemo da ćemo nešto povećavati, mada ima potrebe za time, ali jednostavno nemamo dovoljno površine za povećanje. Uglavnom, mislim, ovo što se tiče ovih naših proizvoda, svih pet, to će se održati, ali ja mislim da će biti iste površine. Da li koristite neke subvencije? Do sada smo ga koristili uglavnom prosperitati što nama mađarska vlada daje, znači to smo, mogu reći, u maksimali iskoristili, tako da, a sad planiramo, kažem, IPARD. Da li je budućnost u ovom poslu udruživanje proizvođača ili prema vašem dugogodišnjem iskustvu šta je? U svakom slučaju to bi bilo neko rešenje, ali ono što vidim na terenu to nekako ne funkcioniše. Zbog čega, da li je to mentalitet ljudi ili zbog čega to ne može da proredi kod nas, tako da, ali se nadamo da ćemo u budućnosti i doći do toga. Hvala puno na izvanu vremenu. Hvala vama.